Tamaris. Obrazložiš Ljubana? Ma nema potrebe. Dosadno. Ivan Marinković. E, dobro veče. Pa da, ja generalno mislim da je gledaocima danas bilo dosadno dok je Marija delila budžete, jer su ljudi očekivali danas je dan kada oni treba da biraju ovo što mi sada biramo, pa je produkcija morala da preduhitri i da ne da Zorici da završi izlaganje i da nas podsjeti da imamo još jedan zadatak koji je Marija nekako smetnula s uma i mislila da će da nam drži banak ovde dokle ona hoće, ali dobro. Ja moram da vam ispričam jednu anegdotu kad sam se vozio tramvajem 12-icom u Beogradu i sedmicom. Evo, kaže Slađa... A to u radiju sada pričaj... Pa ne, to ima veze sa dosadom. Sedmica i 12-ica ima oni mali bilbordi unutra, znate? Mali oni bilbordi, to su novi tramvaj, ono, čitaš novine. Pink RS Sport, i pojavi se neka... Devojka, ono, ti gledaš, znaš, neki frajer, i ulazi neka riba. Meni dosadno u tramvaju do jaja, ono, idem do omladinskog stadiona, kod sestre u Kotež na 110, na ne znam koji je autobus, to kad nekad nisam imao ko... I, brate, ulazi neka riba... meni dosadno... I ulazi riba i vidi taj billboard, ono, nov tramvaj, muzika se čuje iz... I poče da džuska ovako, ona misli diskoteka bila je, boj. A pre toga parkirala te neki auto, neki Audi, nemam pojma. Ali i to mi, i uopšte mi nije bilo dosadno. E, onda drugi put kad mi je bilo dosadno, bio sam u Poreču na moru. Prelep, ja ne znam, bili ste verovatno ovi stariji ljudi u Poreču. Prelepo jedno mesto. I slušao, i mnogo dobro ide uz ribu odlično ide, ali je dosadno. Ja ne volim da pecam, ali to, kažu, ubija malo i nervozu i tako da. I sad... Ja pecao, meni je bilo dosadno top i dođe jedna devojka isto i kaže, gospodine, ovo je samo za vas, kaže, Kozlović malvazija vino. Ja gledam ovako, ne verujem, top i ladno žena drži tri opuška u ruci, evo. I ja se smorio. I to mi je bilo dosadno. Da. I šta se još... ali najdosadnije mi je bilo jednom u diskoteci. Ja ne volim, odavno sam prestao i idem u diskoteke i to, i dođem u diskoteku skoro, pre jedno par meseci pre nego što sam ušao, i onda sad sve klinke, klinci, meni dosadno, ja ovako stojim sa strane, da li sam pio, tad ne mogu setiti, jesam, pio sam još, a ne, onda je to bilo prošle godine, pio sam bio ono zidarsko, ono, znaš, i sad pojavljuju se jedno 3-4 frajera mojih godina, ja sam oduševio je, ja kao divio, on je... Dobro mezo, pa moji godina, ne ovako, gde ovako. Ne, mnogo bolji frajeri. Pazi, gledaj, mnogo bolji frajeri. Krupni, ovako, tipa Zvezdan, tipa Car. I sve ja gledam, rekao, do jaja, kao, vidi i ovde izlaze stariji likovi. Ja se naš ono malo opustio. Sve klinke, ono, to me ne zove. Kad odjedan put, brate, dolazi žena, otprilike možda tu negde... kasne 40. 48. 9. A vidjet će po naglasku da nije iz Beograda, da je neki jug. Da je neki jug. Boja kose, plava. Imala je kikice neke, tipa kao Ana što je imala pre neki dan, ove što nisu razli. I brate, ulazi utegnuta u neku halju, malo kipti, ono, s nje, znaš. Ali utegnuta, ono, dolazi ovo, znaš. Sram te bilo. Nosi čašu vina crvenog, ono, znaš. Ide on, cvike stavila, za vid, cvike, i dolazi, i ja reku, neće valjda na mene sad da ono skoči, ja kući žena, deco, i ona ladno, ja gledam sad šta će, kad je počela da džuska oko tih frajera, meni odmah raspoloženje, to bilo mi dosadno, da demonstriram kako igla. Ja gledam jebot, a mrak, totalni mrak, ja ono, Gledam ovako, kažem se, prilike kraj 40-ih. Rekao, šta će ova klimakterična baba ovde, čoveču, diskoteka mladi? Mene sramota što sam ja, me je bilo dosadno. I prilazi jedno muškarcu, pa prilazi drugo muškarcu, pa ovaj vino. Napila se, zabrljavila se, ima malo naduvano usta, ko žena, tako. Ovo sad što vi stavljate, Hilvora. Eto, to sam teo da vam ispričam. Šta, koja žena? Šta je zanimljivo bilo? Zanimljivo je kad Ivan Marinković zvezao za govora, balonom bio pala tata mene. Ne, što je to jaja, brate, pa tu smo se zezali. I tri nezanimljive osobe. Da.
E, sad ću ovako. Ovo su bile zanimljive. Ovo su moje dogodovštine. Ovo su bile zanimljive. Ali ličilo je na tebe, nisi ti bila, nisam rekao da si ti. Ovo su bile zanimljive. Nisam rekao da si ti. Ličilo je malo na tebe. Djevojka što je čuškala dva pismo, Ivane. Da. Gde je inteligencija? Nezanimljive. Tako je, ličila je na tebe. Ličila je na tebe. Ali nezanimljive osobe. Ovako, tri dosadne osobe, kao što ste već rekli, da ima puno tih sad aspekata, odakle možemo to da gledamo. Pa ne, ja ću ovako reći. Broj jedan, dosadna osoba, ovo su tri osobe koje stvarno kad se potrudim, volim da slušam svaki sastanak, ne mora znači da gledam svakoga u oči, ali sam uvijek prisutan. To su tri osobe od kojih očekivao sam više odavno, ne očekujem, da će nešto da kažu, a ništa ne kažu, tako da više ne obraćam pažnju od njih kada pričaju ovde za stolom. Svaka ponosob je možda zanimljivija van ovog stola vama, meni nisu, ali to je broj jedan rodni. Mnogo sam očekivao njega kad ustane da kaže i tako se sprema. Nije ni čudo što ga ostavljaju i poslednjeg uvijek za komentare. Danas sam ja među posljednjima zbog gospođe Marije. No dobro, to ćemo večeras malo duže. Nije ni čudo što ga poslednjeg ostavljaju za budžet, što ga često zaboravljaju ljudi ovde i to mi je onako simptomatično rodnija. A meni je dosadan zato što sam puno očekivao da kad ustane da nešto kaže, a zapravo potpuno se isključim, vidim da i drugima to bude potpuno nezanimljivo. Druga osoba, ne mogu da izbjegnem, to je Aleksandra Momčilović, koja je dosadna i neprimetna totalno. Ja znam da je to njen izbor i da je jednostavno takva, ali je meni lično dosadna. Naravno, to ne znači da nekome napolju nije, što je činjenica ili dalje tu. I treća osoba koju je jedino Mića naveo, ja sam hteo prvog da ga navedem, je Sauer, koji je takođe vrlo jedna konstantna linija da izuzmemo ono što se desilo sa Bilalom. I to je to, ali meni bi baš bilo do jaja večeras kad sam se prisetio ovih stvari iz tramvaja, iz poreca i diskoteke i to. Baš ti hvala. Hvala, hvala. Uči zanimljivo te osnovarlo. Prisetio si me mlađih dana. Ne, pa ne, ta je bila u tvojim godinama sada isto. To je klimaks valjda. To su i verovatno. A da. Verovatno. E kako je, Zvezdane? Kako je rekla, kad kažu kriza srednjih godina, se to odnosi i na žene? To za nas. Naravno. Oni imaju klimaks. A pa ja sam rekao klimakterično. Jeste. Da. Tako je. Klimaks. Ili menopauza. Imaš samo šta se njegovine. Da. Stani. A ja sam prošao svet. Stani. Ja nisam. E, ali reci mi ovo, ako je žena, onda je u klimaksu. Nama ne kažu klimaks, nama kažu to. Ali ona isto juri mlađi muškarce. Da, da. Kako koja? A šta se podrazumeva po tim? A ova žena, Juri starije, našla starije. I da je vozi svuda, idu zajedno. Da krene, da izlazi, da blej, da. Kupovina, sve ono. To je normalno. To nikad ne znamo šta je. Ali mora. To ne znamo da li su radi, da li radi. Dobro to. A ne, Zvezdane, jer one ovako u javnosti se predstavljaju kao sve ono... Stariji i da najbolje je, ali stariji. Ne predstavljaju se uopšte. Ne predstavljaju se, dobro, pa. Ne, pa pitam isti ste muškarci. Stariji i najbolje da je. To je najbitnije. To je najbitnije. Što moram, skrenuo sam ti pažnju jedno 10 puta, znači kad mi tako priđeš, ja ti kažem, ne mogu da pričam s tom, ometaš me, nerviraš me, dosadan si, na što ti nisi reagovao. X puta kad god sam sa Slađom, prilazio si. Da, ti si meni 10 puta, pa ja volim da priđem da vidim tvoju reakciju. Ne, ja volim tvoju reakciju. Ja tebi kažem, ti si dosadan, nema problem da ja popričam s tom kad ja hoću, razumeš, ali ti jako si nametljiv, razumeš, i ubija me, razumeš. Koliko si nekad zanimljiv, toliko kad se namećeš, nisi zanimljiv, razumeš, to moraš da shvatiš. Nevezano za to, za neke druge stvari. Govorim ti zbog tebe, razumeš, zato što ti negde neke stvari da popraviš, da sutra budeš bolji ti. A konkretno, kažem ti, gde ja 10 puta sam morao ti skrenem pažnju u odnosu i sa njom i sam kad sam bio, konstantno si prelazi i iz tog razloga moram sada realno i pred svima i ovako da ti kažem. Dobro, to je tvoja stvar što ti, tvoj problem sa Slađom guraš pod tepih. Da, guraš pod tepih i kad tad će ti se to obiti o glavu. To je onaj dan kada su dvoje ljudi koji spavaju, Sanja i Marko, bili tu, ja i Jelena Glubić. Kada je Slađa ustala ovde iz čiste mira, počela se češlja i počela priča o diskvalifikaciji, stop nasilju i slično tome, dok si ti bio u zatvoru. Pa sad pokušavaš da skreneš sa te teme, jer si joj prešao preko toga i odlučio da gurneš po tepih. Ne, vidi,
ti sad guraš po tepih tvoj problem. Tvoj problem je konkretno. Ne, tvoj problem imaš i prilazio si i Žana ti na istu stvar skretala pažnju sa Markom Markovićem i dosta ljudi koji su odnosno... Svi ste u parovima, svi ste zauzeti, niko ne može da prošeta, ovo ono... Tu hoću ti skrenem pažnju da kad neko ne želi da šeta s tom, ne možeš da se namećiš, razumeš? Dobro, ona mi je obećala da šetam sa njom. Nebitno, razumeo sam šta si htio da kažeš, nemoj da pametuješ. Dobro, ne pametujem, hoću ti objasniti, obrazložim zašto sam te naveda. Ne bude iz nekog hira, nego iz toga, razumeš? Druga osoba će biti Neca, isto osoba koja realno ne može da me ne primeti i konstantno, znači ima potrebu da van crnog stola i van ovih stvari da dolaze da me komentariše i da mi nameće, da mi priča o tome šta ja radim. Znači on ide za mnom, ja ne znam, dođem u garderober da se presučem, on meni dođe i ide i govori mi, e ti si fake, ti si ovo, ti radiš ovo, ti si zbog realitija. Pa ne sredem, to je činjenica. I znači, na garnituri, na vama, nama, znači bukvalno ide čovek, imam osjećaj, znači kao da me uhodi, da je obsesivan i da konstantno pokušavam i skreće pažnju na moje učešće ovde. Ja ne znam da li ja toliko nešto pogrešno radim ili šta ja ovde radim, da meni mora, ne znam ja, na sve to da skrene pažnju i da ide za mnom i da li da iritira, da me nervira, da mi, ne znam, to je valjda neki njegov deo igre i iz tog razloga navodim kao dosadnog. I treća osoba je Jelena Golubović koja konstantno minira sastanke, ponavlja se po šablonu. Znači, suština je da u njenom izlaganju bude što dosadnije, da što više ljudi iziritira, ne bi izazvala reakcije, eventualno napravila sebe žrtvom. I iz tog razloga smatram da po tom tvom šablonu si, pukla psihički i verovatno završila na lekovima zbog toga. Jebeš dva telefona kad završiš na lekovima na nekim ostalim stvarima. Tako da, to je to od mene. Ivan, dragi. Ajde, dobro večer još jednom svim gledalcima. Iskreno, nisam iznenađen.